Opština Zvezdara ispunila je svoje obećanje dato osnovcima. Učenicima koji su ostvarili najbolje rezultate na završnim ispitima uručeni su teslini i tablet računari. Koliko njima ova nagrada znači i koliki im je bila podstrek u učenju, pokazali su osmesi na licima učenika osnovnih škola. Pre svega učila sam zbog sebe i žela sam da postignem neki značajni rezultat. Znači mi ova nagrada zato što nam opština pokazuje da smo mi zaista njihov ponos i da opština pre svega ima da se diči svojim đacima. I zaista mislim da je ovo pravi način na koji mogu da nas nagrade zato što je ovaj tablet pre svega praktičan i možemo svakodnevno da ga koristimo i da bismo naučili nešto novo. Znači mi veoma ova nagrada zbog toga što je opština pokazala da ipak neki učenici koji su se više trudili da bolje urade prijemni imaju neki podstrek da bolje uče i više i da pokažu više znanja. Da bi se što bolje pripremili i svoje znanje nadogradili, opština je učenicima omogućila i besplatne pripremne časove kako bi ostvarili što bolje rezultate na prijemnom ispitu. Oni su dokazali i nama i sebi da se trudi rad isplati, red je da dobiju nagradu. Opština je ulagala da stanje infrastrukture u školama bude kvalitetno, njihovi profesori i direktori da dobiju znanje koje im je potrebno. Uspeh je danas samo njihov i mi ga proslavljamo zajedno. Ja verujem da će oni u budućnosti biti ovako dobri, jer mi upravo sa njima želimo stvorimo još bolje uslove za generacije mladih koje dolaze posle njih na Zvezdari. Danas je veliki dan za nas, ja im još jednom od srca čestitam i nadam se da će imati uspeha u daljem školovanju. Opština Zvezdara će u septembru nagraditi učenike koji su uspešno predstavili na republičkim takmičenjima. Nemanja Kovačević, Moja televizija.